veče svima. Svima vama, mladima. Ja sam ovde do jednog, do iskustva. U ovom svečanom trenutku, na dan značajnog jubileja, kada smo svi radosni, meni je velika čast i zadovoljstvo što mi je palo deo da vam se obratim svima mlađima, posebno onim najmlađima, učenicima, sa nekom porukom i pozdravom. Moja prva poruka jeste nastavite uspešno tradiciju naše škole gimnazije Pirot. Da svi vredno i ambiciozno radite, da se ponosite što ste ili već izrasli iz ove škole ili baš sada rastete i razvijate se u njoj. Gimnazija nudi mnogo, a svako će dati onoliko koliko ume i može. Od reke se čovek uči ka izvoru da poteče. Naša gimnazija je i reka i izvor. I nekada, i sada, i uvek. Čuje se ponekad, ponegde, da gimnazija nije više ono što je bilo. I nije, i ne treba da bude. Sada je drugo vreme. Ona je po meri vremena u kome živimo. A danas je vreme potpuno drugačije. Vreme digitalnog prostora u kome smo povezani sa čitavim svetom. Vreme računara, informatike, interneta. Vreme intenzivnog učenja stranih jezika. Život se može razumeti unazad, ali se mora živeti unapred. Drugačije se uči iz drugačijih i brojnih izvora. Udžbenik nije više jedini izvor. Današnji gimnazijalac je zatrpan mnogobrojnim informacijama, a nažalost i dezinformacijama. Treba da se snađe u svemu tome, da odabere ono što je dobro, da odbaci ono što je loše. A mladi često imaju nerealne ambicije, namere u kojima nema iskustva i iz škole života. Vreme čine ljudi i društvo, a promenili su se i vreme i društvo. Danas je školi teže. Ona mora da odbrani mlade od loših promena, od moralnih iskušenja, neukusa, pogrdnih reči, muzike sumnjivog kvaliteta. Od priče da škola više nije na ceni i da se može dobro živeti i bez učenja. Škola danas bije bitku sa poremećenim vrednostima na svim nivoima, počev od porodice, ulice i gotovo svih aspekata života. Ono što treba da se zadrži iz prošlog vremena, za čim žalimo posebno mi stariji, jeste učtivost, finoća u obhođenju. Kako Dučić kaže, učtivost je Boži dar, ponos koji dolazi iz kulture, čovekoljublja i znamene za dobrim. Svem ostalom, gimnazija odoleva. Ona, naglašavam velikim slovima, ona nastavlja svoj put u pravom smeru. Niže uspehe u svim oblastima, takmiči se broj nagrade, upisuje učenike na najteže fakultete, širom sveta rađa naučnike, jednostavno pomera granice. I na kraju, svevremeni zapis o našoj školi doktora Petra Kozića, koji je sam bio učenik gimnazije, a kasnije i profesor. Bez gimnazije, bez njene društvene uloge, bez njenih đaka, predmeta, časova i profesora, bez njenih dnevnika i ekskurzija, sve bi drugačije izgledalo. Polusvetlo, manje živo, neambiciozno. Zato volimo našu gimnaziju, zato se ponosimo njome, zato slavimo. Gimnazija naša budi nam uvek pokretač i nosilac znanja, nauke, kulture, sporta, umetnosti. Neka je srećan jubilej i neka nam gimnazija traje. Hvala vam, direktorka, hvala vam, drage i starije kolege.
Od vas smo mnogo naučili, učili smo se poslu, učili smo se držanju nastave, profesionalnosti, kulturi, učili smo se širini duha i stavova i zbog toga ovaj prosvetarski posao zapravo služi čoveku i čovečnosti, a to je, kako kaže Andrić, ono jedino što je važno i što je bitno. Hvala vam.